Nakon 25 godina od osnivanja Zelenog zvona, izuzetno bitno jedinstveno mesto u gradu prestaje da postoji. Mnogobrojni koncerti, izložbe, dešavanja i događaji, kao i druge bitne stvari, održale su se u kultnom zrenjaninskom mestu. Opšta društvena klima u kojoj mi radimo poslednjih 25 godina, koliko postoji firma, a posebno poslednjih 4 godine, odnosno poslednje 2 godine, količina pritiska kojom smo izloženi je takva da je nepodnošljivo više raditi u takvim uslovima i prosto napori koji ulažemo ne donose do rezultata koje bi mogli da elementarno smisleno poslovanje sprovedemo. Mi smo sad došli u situaciju da nas odavde teraju, da smo mi praktično smetnja nekakvom napretku grada i da je samo izgleda Zeleno zvono dužno, pa ako je već tako i ako je se zaista to opšte gradski konsenzus, mi ćemo se povući. Šta to Zrenjanin gubi, pitali smo ljude koji su postavili poslednju tribinu na kojoj su evocirane uspomene mnogih generacija. Koliko je značilo Zeleno zvono, najbolje govore ljudi koji su došli poslednji put da daju podršku. Puno znači u smislu urbanosti, dobre muzike, dobrog duha, na kraju krajeva i slobodne reči. Ovaj klub je kutija na kojoj se stoji, se nje može svašta da se kaže. Da li u Zrenjaninu postoji alternativa Zelenom zvonu? Pa ja je ne vidimo, zato sam i došao. Dobar deo moje mladosti sam proveo u Zelenom zvonu i jako, jako značajno mesto za mene kao pojedinca, za nekog koje je interesovalo sve što se u zvonu dešavalo i gubimo mnogo s jedne strane, a s druge strane dobili smo jako mnogo. Mislim da je vreme da pokažemo šta mi trebamo za uzvrat da damo zvonu, jer ono dalo dosta toga nama. Moje mišljenje je da ćemo tek posle gašenja Zelenog zvona shvatiti šta je to. To je otprilike kao kad i ne znate šta imate dok vam to ne nedostaje. Ostaće jedna velika praznina ne samo u noćnom životu Zrenjanina, nego i u kulturnom životu Zrenjanina, u mislećem životu Zrenjanina. Prvi PR Zelenog zvona bila je Vladana Kojić, koja je među prvima započela poslednju tribinu Zelenog zvona na kojoj su učestvovali ljudi koji su bili deo pozitivne i dobre priče koja je ispunjavala nemerljivom energijom živote ljudi. 25 godine se izdešavalo zaista jako mnogo stvari. U Zrenjaninu, pored zvaničnih institucija koja se bave kulturom, umetnošću, sportom, politikom, postoji ovaj centar koji je objedinjavao sve. Ja sam zaista imala tu čast i privilegiju da budem njegov deo od neke 2000. 2001. do 2005. Pa alternativa definitivno ne postoji, jer znate i u nekom Trsteniku i u nekoj Kuli i Vrbasu imate isto institucije kulture, ali zvona nema. Tako da prosto to ne postoji. A šta grad gubi, šta gubi okolina, mislim da ćemo tek osetiti i shvatiti. Emocije govornika nisu se mogle sakriti. Jednostavno su izlazile kroz mnoge male reči, prelepe reči. Sa popularnim i kultnim mestom se menjao grad. Mnogi generacije su odrasle sa Zelenim zvonom, mnoge ljubavi su nastale upravo na ovom mestu. Sa njim nestaje i deo nas, jer smo tako dozvolili.